stuff. Svaka čast. Možeš duplo još jaki i da je. Znači, to je jasno da si jači. Mene to ne se priča, znaš. Nema priča za to. Znam da si dobar, ne seri. Ne, taj tvoj king. Zato zajebam sa strap. Ne možeš. Hustle strap. Super mastermind. Nišu zavrtio. Zavrtio si? Da, nema vrede. Ne, nema se. A ne, više se u ne nekako. Aha, mislim da je jedan trik. Ne, trik je tu, viš, trik je. Ide dole, koliko dugo ti je baš? Dole je trik. Vidi šta je trik. Kažem šta je trik. Vidi, ide tu dole. I to kad se... Ovako. Sad si imao fantastic position. Ne, to ne može sad. Ne mora. Daj malo da pomože. Daj si ga probati. Daj vrati ono što je bilo. Znam da si, mrtav sam. Nemoj biti takav. Ajde, normalno stajno, dobro. Normalno, bez ičega ste. A gdje probam te bez strep? Samo nemoj hitit ti. Ne, mogu si. Ali ti si sveš. Teško se izdaže sa strepom. Teško ćeš se, da, sad sam bilo. Čuo sam da Sašu isto zaustaviš kada imaš strepu, ne? Istina? Samo stari način. Zašto? Što je sa stari način? Pojasniš malo. To što sam ti sad tu radio, prvi. Aha, okej. Držiš. Drži.
Čekaj, ali to sad stari način? Da, da, da. Je. Nije samo to njihovo isko. Zašto se dešava kad kažeš? Ne. Ide, to ti ide strap, malo ti ide, znaš. Aha, pa ono puno šasti. Aha, malo i punaš gore, izlaziš. Ne, to radi, to malo. Aha, vidim. Gore se izlađe kao novi način, znaš. Ne. A sad normalno, sad je okej. Sad mislim da je dobro. Je to sad normalno, jel? Da, ali što me ubije. Usjećam da je ovo, znaš. Ne drži tu. Još malo, daj. Na, fin. Jeba. Ako ti kažeš da je super, onda je super. Sigurno super. Ako Hristo kaže da si super, onda si super. Hvala ti. A imaš to taj lok? Hvala, imamo odmah. To je moj učenik. Ja sam mislio u finala si ti i Lenče, znaš. Izgubio sam gore ovaj. Da, propustio se ovaj, on te. I niš, i goto, i tu me sjevo. Ništa je lavo. Nemam više ovo. Nemam ništa, nemam slovo. Nema više. Ne, odim. Kako se Leo? Andrej, ja mislim da je malo desno. A čekaj, šta je trik onda tu? Kako grizi te što? Ako je žene peče. Mislim da je žene što se ne ozi. Kako je širok si da... Znaš šta, trgo si se puno da se ne ozi. Onda ne može da ga prebaciš. Izgube sam. A ti još ti ste tu jak na ta distanca? Da, tu držim, da. Ne, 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 A možemo probati, kada sam slugu uvalme strga ovo ovaj. Ima lok čuda, dođeš do pina. Ima, da, on zaključava. Kaže da Sašu zostavi tako. Da, ima ti sunce. Od 200 kila. Čuješ? Od 200 kila. Ne moš vjerovat. Kako je to ludilo jebote? Ja sam, znaš, opinaš ga, ali ono, ali... Sadni put idemo u trening, a nisam te tu ovako kako cvetno stavim, znaš, ovaj. Da, oni... Idem zadnjih sve, ovi dečki da bavim. Da. Ovo ćemo probat malo, bugarsko. Da bi imao šansi da se vama sablančio. Šta to ovdje? Zonevom. Ja sam ovaro s Zonevom na... Pa teško, ako igraš sad u Bugarskoj, teško. Tipa ja i Mirko. Pa... Mislim, može treći, Mirko najvjerojatno. Znaš kako, ti starti je dobro, on je veliko što želite što malo. To je što bi volio da... Ali dobro je, nisam dugo već bio. Pa dobro je, bio je daže u Bugarskoj, bio je dobro, rekao je to nije dobro. Ali bilo nam je blizu, znači, ja bi došao. Da, dobro. Čekaj, trebam svojom, svojom, hoćeš? Aj malo da mi obredi tu. Samo nemam da probam. Sam da malo prokrivim. Mislim, može. Lako. Može. Samo lako. Bez start. Da, bez start. Bili smo u Georgi tako. Uvače, zadnji put sam išao u salo da trenirati. Kristo, ajde, strpno reži. Samo kako? Samo što ti kako me ubio ovo rame. I treba ja da treniram. Ovo je rame isto bolje. Kažem, dobro, treniram. Stavim, zajebam ga sa strapom. Sa strapom. Čekaj, možda malo desno ulagam. To je dobar trening. Tri dana. Ne, tri dana sam, ja sam... Drug čovjek, on je treba da se leče. Da, nezgodan, ja sam svijet znao na ZG strongu voću, evo te, puca sve ovo. Čekaj, on je 100 kila, a? Da, treći. Desno malo. Kaži da Sašu isto tu stane. Desno. Kako to jebe? Znaš kod mu je ta arena? Ha, hoćemo da provam malo. Desno. Pađe neko i gleda. Izvračuje, ali još je on ugašen. Koliko se pati je? 2015, ne, 2015 je bio u Evropovicu prvaki. Teži. Dobio Puškara i išao u finalu s August Misa u Germaniji. Dobar, a? Samo lagom. Stefan, lagom. Bez non-start. To je to onda. Dobar, a? Ja mu pamtim kada je bio u vatru. 50 kilo je bio. Ajme, ja smo izgašeni. Ajde, kisam da malo te probam. Možda. I odlazim još s ovog kursa. Lijeva, dobro. Idemo piše tamo. A moramo ići piše. Ne znam kako.
vidi mi desna je dobro, ali samo za scenu malo. Nije, sjepo se sve, nisam njega obzirno sam na paketu. Mislim, ovo, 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 ovo je maj, 16 godina sam. Lagano, mislim, molim te. Samo da ga imaš. Ja kupu baš lijevo, ne znam ništa. Ali gore, mislim, vole, šta je to čovječe? Mislio sam da sam te malo možda prvi ako stisnuo. Ne, ti jesi, da. E, hoćemo molim te strep. Ne, ajde samo malo, znaj. Jer već sam i gotov. Strep, da, da nije. Znaš, jer ono, mislim da vas idem gore, da ćemo se sliznuti. Znaš da se bojim, gledaj, Andrej, imam tu jebačku ranu, pa se bojim da. Ma ubio mi je, poki mi je na zadnjem meču sam ubio rotaciju skoro tako da ste. I kad te stisnem, ovo mi nije mi baš ubio. Daj, graju najte možda. Znaš, učak, bilo bi dobro strep, onak malo da vidimo. Ah, ajde jeva, šta se, nećemo se vidjeti opet ko zna koliko. To je finalna borba u Leva. Da, ja sam imao ja. Ti si imao baš krvo. Baš krvo. Sada rekao. Bolo si iši. Da probam. Sada ću malo. Ja sam igrao daži na vas. Ajde još jedna, čekaj. Aj huk to, aj huk. Ne. Ništa, da će u huki sam hrtu. Ne znam kak' je ovo baj. Lokat si mi malo, malo si mi lokat. Probaj malo. Probaj malo huka, ajde samo da probaj. Ajde da vidimo. Vidite, ajde je turbica sa flaškom. Ne znam. A kako ti to fino staviš neki? Nije uopće, znači imaš sve, odno da ješ. Lijepo znam stati. A ne, dobar, ja ljevu huku ne znam baj. Ne, nemam huke, ništa. Ajde da moraš dobro jedno raj. Aj samo desno samo stavit ću. Može, čudo se. Ali sam mrtav. Inače ja ne ni to varam ako ni tvoji ne zvore. A zna, a dobro, gledaj, aj sam mi samo brao. Nije išao bolje. A ono, dobra je. Dobra je. Gle, treba meni vremena. Pusti samo, pusti problem. Ja sam meni je prazna, pa prazna mi je. Prazna mi je skoro. To se je video da... Nisam ono baš. Aj molim te lagano da maštaš ono. Čekaj da ja snimam samo da povuče, hoće vam samo da povuče. Evo. Samo molim te. Mobitel, osobno mi unutra moram da dopim. Samo malo možete. Idemo mi, dek ideš nama. Ajde, ostanite. Ajde, ostanite i večeras. Nije kod mene. Idemo malo van, idemo. Pa daj, nemoj biti sisa. Pa nije kod mene. Daj, vidite, kod tebe je mobitel. Ne, daj, ostanite večeras. Stavim strep. A, možemo. Samo pomalo... Jel, 75? Jel ga. Samo malo su mi je poderali. Ovi kralj mi je baš me lakat, ono, eksplodirali. Ali dobro, ja sam ovih za. Gdje je da bolje jednak, gdje je?
Ide gore, ja ću. Nešto je... Jedna snega. Ja sam da oni malo i meni da to je. Gledam ih često, znaš da ne ovakve šaka. No veliko šaka. Evo još malo, molim. Evo još malo. Ovo mi je kontent. Molim vas, nemojte prolaziti. Čekaj, gdje su Andrija i on i Sova na dobru? Andrija neće. Ko je u Open treći spot? Ti? Ne, Josip. Andrija. Poleš. Poleš, ne, znači Poleš prvi. Šta je ovo? Nije krivo. To je paš. Da. Nemojte se bori. Ema? Daj malo kudička. Gdje se da? Ovako je red. Ide. Jedna levo. No, ne mogu, ja sam na ovom. Gore, ono, krsta. Zvogu ja se.
Pa ne mogu ja jebati. Samo leo. Marino, koliko ste jutro? Koliko smo baranjci? Godine. Ja došao avanturistički, ali Andrzej prijao, kaj si nije? Kako ne, rekao Bog. Da, vidio sam. To trga. To ste žine, moje. To ste žine, pa to se trvali sa 40-50. Ja gledam Andri. Odvojim. Marina, može livo jedna. A možeš kako da bi bilo šeće? Ajde ti se na obvara, daj ti se. Ne, moram primama, dekne. Dobro, ja ću isti. Što ima na podlaku? Evo, na. Aj, Marino, jedna lijeva.